Колко от 2 смена? Добър ден. Добър ден. Ви знаете предпоследно дали рампа не ради? Да, зато съм и стал. Зато сте стали. А шта ако нас далеко било некад воз изненади? Od 8. jula je ovako. Jeste. Pa jeste reagovi, gde živite? Ja sam predsjednik ovo naselje. Ovo, bravo, predsjednič. Ajde, parkirajte se da se čujemo. Ajde, ali imam sreću. Predsjedniče, dobar dan. Da. Ali sam imao sreću. Rampa ne radi i dalje. Sve smo preduzeli što se tiče nas. Sve to drugi odlučuju, mi ne odlučujemo o tom. Kaže mi ovaj čovjek da ćete peticiju da pišete. Pa, znaš šta, prvo smo reagovali onako, a sad... Gde ste sve reagovali, predsjedniče? Kod železnicu, koji su odgovorni za to, drugi su odgovorni. I? Pa, nemaju, ne znam, izgovor bolovanje, nemaju radnika, ne znam to. Peticiju kaže čovjek da ćete da spremate da... Pa mislim da ne možemo da rešimo s peticiju ništa, zato ako ne možemo rečima da rešimo ovo, samo mora se zbiramo tu, nema ništa od toga. A razmišljate da zaustavite jednom saobraćaja, da im skrenete pažnje? Pa, da ako do tu dođe, zašto da dođe do toga? Predsjedniče, je ovako svaki dan? Tako je. Svaki dan, ali ako se vratimo malo nazad, kad sam bio u armiju, ako nema vojska, ima starešine koji će dežuraju na stražu. A oni ima i valjda dosta tamo, koji može da dođe da radi taj posao, a ne da rizikuju život neće. Makar da dođu kad treba voz da prođe, ima ih tamo? Ima i dosta. Ima i puno. Oni taj posao može da obavi. Ovde koliko njih je radilo? Pa u smenu rade valjda, jedan pa drugi u smenu su radili. I šta je s njima? Njihovo zdravstveno stanje valjda nije u redu, pa su na bolovanju, ne znam. To ne znam, to njihovi starešine znaju. Pa može sa stanice u Pirotu da se neko prebaci ovde makar za vozove sam? Da je to u vlasništvu mesec zajednice, mi bi rešili problem drugačije. S opštinom imamo odlične odnose, ali s ovi ljudi nema dogovor, tako da viši sam da je to prepušteno slučaju, pa šta bude. Hoće da tražite da opština reaguje gore u Železnicama Srbije? Ma mi smo rekli njima, ali ne znam da li su reagovali, ali to je u pitanju saobraćaj, pošto i ovaj put u toku, u pitanju je saobraćaj, ima im saobraćajni inženjer koji treba da reaguje. Ja sam mu podnosio papiri. Razmišljate da radikalnije malo, možda zaustavite ovde da protestujete ili ne, ne bih da iniciramo. Znaš šta, narod shvata situaciju i neće se baviti time više, razumete? Da, deca tu mogu da prođu. U redu je to, ali naši ljudi tu iz mesne zajednice, iz ove Knjaževačke ulice, reaguju za to što znaju, ali neki ne zna. Zaječar ne zna, on će zapuštiti. Evo sad smo zatekli jednog izbora koji ne zna. Tačno, ne zna čovek i onda može da pogine ni kriv ni dužan, ali eto tako, to je stvar. Situacija, činjenica, govori, videli ste sve. Znate ove ljude koji su radili tu? Samo onako i poznajem. Ne poznajem čisto da ga znam koji je, šta je, gde je. Znam ga, samo radi na rampu i to je to. Ako pišete peticiju, javite nam da objavimo to. Nema problema. Dobro, kako se zovete? Nacić Miodrag. Dajte mi neki telefon vaš. 069-23-42-034. Dobro. Hvala vam, predsjedniče. Vidimo se. Živjeli.